Da? Stan Brnabić. Da, izvolite. Jesi ti Anči? Pa jesam ja, ko je to? Pa ja sam Maja. Maja Kocijančić? Pa ne, Maja Gojković. A ti si Majo. A ja sam već prepala da me opet gnjavi ona Kocijančićeva. Ona je pre mnogo dosadna, znaš, ko novinar Sjene jedan. Samo ti nju dušo prebaci na mene, ako te mnogo baš davi. Ja sam navikla s onim davežima u Skupštini. Znam ja kako s njima, samo im isključim mikrofon. Nego da ti pre svega čestitam. Na čemu? Na gostovanju na hit tweetu, jel? Ne, nego na gostovanju na Forbesovoj listi. 88. mesto nije mala stvar. Čestitam. Hvala ti, Majo. Mislim, baš mi puno znači tvoja čestitka. Tim pre što si ti za mene uvijek bila pojam moćne žene, naročito kad onim poslaničkim patuljcima podvikneš tamo i onako, kad zazvoniš onim zvoncetom, ja se sva nekako naježim od te tvoje moći. Dobro, nemoj sad preterivati. Pa izvini, neću više, evo, toliko samo. Ama to se tako samo kaže, preteruj ti slobodno još malo, di žurimo. A, ja sam pomislio da ti smeta, pa ne stvarno, mislim, svi misle da smo ti, ja i ostale najmoćnije žene sveta tvrde i surove, a ne znaju da smo mi u stvari jako krhke i ženstvene. Što se kaže, nežne smo kao neke ptičice, onako s krilcima. Jeste. I nama je baš potrebna podrška svih drugih najmoćnijih žena, ali tu i tamo i podrška od nekog od najmoćnijih muškaraca. Kad smo kod tih najmoćnijih muškaraca, jel te zvao on da ti čestita? Jao, zamisli, znaš da nije. Vidiš, baš me čudi da nije. Mora da nije stigo. Jer i moje otvaranje ove njegove izložbe Ti samo budi dovoljno daleko, pa je onda postavljao asfalt tamo na temeljac za Moravski koridor. Ništa više nije daleko. Pa i nije, da znaš. Taj Moravski koridor će da spoji sva sela od Pojata do Preljine. Ne, mislim, tako se zove izložba. Kako se zove? Sva sela od Pojata do Preljine? Ne, izložba se zove Ništa više nije daleko. A to? Ma nema veze kako se zove. Važno je da taj koridor što manje pravi drobnjaka, što više Amerikanci. Da. Pa dobro, ali ima veze kako se zove, jer sam se ja potajno nadala da, pošto je to prvi digitalni koridor u savremenoj istoriji, da će se možda zvati po meni. Mislim, ipak sam ja najdigitalnija od svih na vlasti, pa sam očekivala... Slušaj ti svoju Maju. Bolje sačekaj da vidiš kakav će ispasti taj put. Nemoj da počne da puca ko što ima običaj svaki naš put i to već prve noći. Da puca i do duše puca samo kad je nov. Jer ako počne da puca, a po tvojim je imenom, možeš daleko bilo i ti da počneš da pucaš. A ti si sad jedna od najmoćnijih žena na svetu. Ne možeš sebi da dozvoliš da pukneš tek tako preko noći. Pa jeste, nego brinem da se nije nešto naljutio što sam ja izabrana za 88. najmoćniju ženu na svetu, a da njega niko nije spomenuo, iako mi je on dao toliku moć. Jer ja ne bih bila to što jesam da nije njega, pa mu je možda sad krivo što mi je dao tako puno moći. Pa to se zove punomoćje, znaš, kad ti neko da tako puno moći. On je tvoj punomoćnik, ali ne bi ti on dao toliko puno moći da nije hteo da ti je da moć. Razumeš? I da nije teo da je imaš. Zamisli da ti je dao malo moći, kao recimo malom. Šta njemu sad vredi što je sad ministar kad ga boli što više nije doktor? On bi sad bio prvi, ali ne bi bio prvi na Forbesovoj listi, nego na Fonovoj listi najnemoćnijih bivših malih doktora na svetu. U pravu si. I hvala ti još jednom, Majo, baš si me utešila. I super je što će izbori biti u maju. Pa to je zbog mene baš i pomereno, zato što su, ja sam Maja, a to su majski izbori u maju. I to 3. maja, zato što ne može biti 1. maja, jer sam ja 1. maja. I tako, nema majskih izbora bez Maje i nema Maje bez majskih izbora. Jel tako lepa igra reči? Da, ali super je, mislim, zato što će biti malo pomereni izbori. Nije to ništa novo. Pa svi znaju da su kod nas izbori odavno malo pomereni. Ali meni je okej što je tako, jer dok je tako, i nas dve smo tu ovako moćne. Pa ja sam baš srećna što sam tako moćna. Pa i ja. Prosto mi dođe da poletim od sreće.